Nešto kasnije vidjet ćemo i čuti vesti televizije Naša. Mi nastavljamo sa sadržajem gradskog programa emisije za Beograd. Trenutna temperatura na polju je dosta visoka i ovih dana, sutra će biti još i toplije, kažu. A spas možete potražiti na različite načine. Kako na Beogradskoj Adi Ciganlija videli ste kadrove koje smo danas zabeležili, tako i u jednom posebnom plesu u bazenu. Ali zapravo, koje su to vrste pomoći našem telu i na koji način wellness može da se na najbolji mogući način koristi i pomogne našem telu. Pričam sa Peđom Filipovićem, koji je kreator wellness koncepta, učitelj masaže i svašta još nešto. Da, dobrodošao. Bolje te našao. Hvala na pozivu. Kako ti podnosiš ove tople dane, s obzirom da znaš brojne tehnike kojima i sebi možeš da pomogneš, ali i klijentima? To ne svete. Ja sam navikao na sve. Leto je leto, vruće, zima je zima. Mislim, kad je čovjek nekako unutra, znaš, i zadovoljan, onda pronađe uvek nekako model da mu bude dobro i da podnesi 40 stepeni. Da, nisu lake ove vrućine u Beogradu, ali ne smemo da mislimo o tome, nego da mislimo i da pričamo o healing dance-u. To je nešto potpuno drugačije. Mi ćemo imati prilike da vidimo kako ti zapravo i radiš u bazenu, ali o čemu je reč? Pa ovako, healing dance je zaista jedna izuzetna tehnika koju je kreirao Aleksandar Georgios. Čovjek koji je ceo život bio baletski igrač i onda je nakon toga otišao u to jednu divnu čaroliju kreiranja tehnika, masaža u samoj vodi, u samom bazenu. Moje zadovoljstvo je bilo veliko jer sam je izučavao, odnosno već dve godine učim je, položio skoro od Ashramana Greya, licenciranog učitelja. To je zaista onako jedno posebno čarobno putovanje u kome jednostavno zahvaljujući, ajde da kažemo, prvo lekovitosti vode, idealno je to da bude termalna i topla voda, terapeut te vodi nekako onako u jednu dimenziju, da li si u placenti, pa da li si negde u univerzumu da se susrećeš sa najudaljenim zvezdama. Prosto je ples u vodi zaista koji to onako potpuno... Evo, mi sad to i vidimo. I sad u čemu je, kako da kažem, kakav je koncept? Dakle, da li samo u dodiru, da li u priči? Ne, u healing dance uopšte nema ni priče jednog trenutka. Znači, klijent legne i ima flotere koje ga održavaju na površini vode i naravno terapeut onda lagano kreće sa određenim pokretima koji su u stvari puni tih nekako tananih istezanja i razgibavanja i stimulacije svih 14 meridijana u našem telu sa jedne strane. Sa druge strane, postoji ta jedna izuzetno božanstvena povezanost između meridijana i psihološke strukture, odnosno stalno govorimo o psihosomatici, pa šta se to zadržava nekako na našem telu i gde su ti zapisi svakodnevnice na našim mišićima, na našim zglobovima. Sa druge opet strane, imamo tu jednu zaista božanstvenu moć i snagu same tople vode, jel, koja je lekovita po svojoj strukturi, jer potpuno neutrališa gravitaciju i onda vi u stvari u tim trenucima plutanja imate jednu izuzetno nekako veliku sigurnost u rukama samog terapeuta i to je ta jedna razmena energije gde se onako osjećate potpuno sigurno i kod ljudi se zaista otvara onako najtananiji, najsubtilniji folderi, zato što vas iznad svega u stvari vraća u one najlepše moguće dodire i najsigurnije dodire koji su vezani za naše roditelje, za naše odrastanje. Ako se ne vrlo, postoji određene reakcije poput plakanja. Da, dešava se da i u toku samog healing dance i nakon njega krene sa otvaranjem foldera, posebno kada su zatvorena malo grudi i kada je tuga nekako usemenjena, što bismo to rekli, kroz život od raznih situacija koje su tu. Najčešće se dešava plakanje, dešava se da ljudi smeju u toku samog tretmana, dešava se malo čak i uplaše, jer kreće to jedno duboko, interesantno putovanje do središta sebe i susreta sa onim svojim najtananijim strukturama i najtananijim nitima, a baš zbog toga što se stvari vraćamo u taj nekako period kada smo bili negde u placenti koji bi vjerojatno nismo ni svesni, ali on je isto tako zabeležen u svakoj našoj ćeliji. Kakvi su efekti i kako nakon toga čovjek treba da se osjeća, odnosno kakve su blagodeti? Blagodeti samog healing dance-a su vrlo interesante zato što dovode do potpuno jednog kompletnog opuštanja celog tela, zglobova, ligamenata, mišića, do poboljšanja cirkulacije, do uspostavljanja boljeg protoka limfe. Sa druge strane, ima to jedno fenomenalno čišćenje sa aspekta, kako smo to rekli, glave i misli. Odnosno, krene jedno bistrije razmišljanje, a opet, sa druge strane, često se dešava da upravo kada se susretnemo sa tim svojim blokovima i osvestimo ih, ponekad se ljudi malo upaše, odnosno ponekad krenu sa onim dubokim istraživanjem i sa pitanjem zbog čega mi se to dešava ili šta mogu da uradim
po tom pitanju da se isharmonizujem, odnosno da se susretem s tim i da ga rešavam, a nikako da ga guram po tepih i da mi to smeta u mom svakodnevnom životu i da bude čak i okidač, naravno, za neke bolesti, ne daj Bože, koje mogu kao takve da se pojave. Ta jedan potpuni osjećaj relaksacije i ta jedan potpuni osjećaj, ajde da kažemo, nirvane. Ne znam šta bi to moglo da se dogodi kad se prizemnite i kad dođete do ivice samog bazena i do zida i kad vas terapeut vrati, kad uradi jednu malu masažu glave, vrata, ramena. Potpuno, to je stvarno onako jedna čarolija. Jedna umetnost, jedna poezija, jedna lepota koja je zaista posebna i nesvakidašnja. I meni je ona bila interesanta zbog toga što nekako u svim istraživanjima samog, evo i ovdje recimo to je interesantno, puno osmica koje su, puno raznih istezanja. To sve toliko suptilno se radi, ali telo oseti u svakom deliću sekunde i na svakom nivou oseti. Recimo, kod ovih istezanja koje sad radim, kičmani stup, svaki pršljen se vraća na svoje mesto. Mišići uz kičmani stup se vraćaju na svoje mesto. Kukovi koji su jako važni. Naravno da se tu uči mnogo toga što je vezano za fiziologiju, za anatomiju, za psihologiju. Čak i uslovi da bih mogu uopšte da uđem u celu priču izučavanje. Bilo da imam 100 sati anatomije, da sam završio psihologiju, a imao sam je, hvala Bogu, na svojim studijama. Da sam imao čak i bodyworkove koje sam prošao na telesnoj psihoterapiji koji su uzeti u obzir na jogi. Da sam, naravno, položio fiziologiju. Da imam 100 sati neke masaže koje sam izučavao, što, naravno, to je moj posao. Tako da čovjek, u stvari, makoliko sad to delovalo, ajde da kažemo, jednostavno, u stvari, jako slojevito i od terapeuta baš onako traži da holistički pristupi. To je taj integralni pravac gde čoveka potpuno onako divno nekako doživljavate i prilazite mu iz aspekta njegovog fizičkog tela, mentalnog bića, duhovno, nikad ne odvajate jedno drugog i nikad ne odvajate zašto sad koleno boli ili zašto je kuk u problemu, već prosto tražite stalno tu nekako vezu. Inače, zaista je božanstveno, pa to je ne za čovjek. Ako se ne varam, ovo je negdje u inostranstvu snimano. Ovo je u Mađarskoj snimano, ja sam u Gdu bio. Mi smo imali edukacije upravo u 30 km od Budimpešte. Tu je naš profesor dolazio i tu smo se mi viđali, boga mi, po 8-9 dana kontinuirano i po ceo dan smo provodili u vodi. Ali to je stvarno iskustvo koje se ne zaboravlja. Mislim, nekako da kao čovjek koji o masažama onako skroz, ovo je još jedna dimenzija koja, prosto mislim, voda, ruke, ja sam se potpuno zaljubio. Skroz sam, majke, ja sam se zaljubio. Poseban izazov i nova stanica, novi stepenik. Izuzetno. I mislim da je za nas isto jako dobro, jer imamo veliki potencijal termalnih vode. E, hoću da kažem da kakva je situacija sa našim banjama, wellness centrima, da li je to zaživelo ovde ili je to sad početak? Pa, nažalost, još uvek nije zaživelo. Mi smo sad ubacili Tai Chi tehnike u naše banje, i Koviljaču, i Prolom banju, Rukovsku banju, i Kanjižu, i Junaković. Tai Chi je opet ona posebna tehnika koju je radio Jun Kono, japanski autor koji je fenomenalan, to je više vežbanje. Tu nemate terapeuta i direktno kontakta da se kao takav radi. Međutim, same masaže u termalnoj vodi još uvek kod nas nisu krenule sa radom. Jako sam ja pored Healing Dance-a, naravno, koji sam izučavao i kreirao anđelski dodir vode i pre Healing Dance-a, koji je nekako moje autorsko delo, ali se trudim da ga nekako ubacim u wellness koncept, da sam zaživi kod nas. Imamo taj jedan zaista izuzetan potencijal i iskreno se nadam da će se to uskoro desiti. Bilo je različna situacija u nekom smislu komunikacije s mojim kolegama, ili kad sam demonstrirao neke elemente anđelskog dodira vode, da kolege se rekao, ja da se skinem da budem u vodi sa pacijentom, a ne pade mi na pamet. Recimo, bilo je takvi komentara. Bilo je komentara, jo, ajde, jedva čekamo da krenemo, ali se nikako uslovi nisu kao takvi napravili, ali siguran sam da hoćemo. Mislim, to je toliko čarobno i toliko je lekovito i toliko je lepo i za rad i za uživanje. Prosto, ja ga primenjam ovako kod nas sa prijateljima, pa odemo malo negde do neke termalne vode, pa se skupi društvanci, pa ceo dan provedemo i onda oni stvarno onako uživaju skroz. Kako ocenjuješ uopšte naše wellness programe, dakle po wellness centrima i uopšte u Srbiji, dakle banjama, dosta toga si kreirao, ali šta bi možda još trebalo ubaciti, gde još postoji potreba za više sluha? Pa, neverovatno koliko mi jesmo u jednom skladu sa svetom i idemo u korak zaista sa svetom kada je wellness koncept u pitanju, uvek ono što sam govorio to je da na prvom mestu u stvari su ljudi. Mi imamo sjajan kadar terapeuta, izuzetnih ljudi. Ta naša duša još uvek onako vibrira i još uvek daje jednu svunu punu dimenziju i u skladu sa našim mogućnostima mi smo zaista izuzetno mnogo uradili. Mislim da bi trebalo malo da se još više oslobodimo tako u tom pravcu, da aktiviramo ono što je neke novine, da se ne plašimo novosti drugačijeg. Evo, baš sad recimo u Prolom banji sam, kako se otvara novi wellness centar, pa sam imao tu zadovoljstvo da kreiram novi wellness koncept, baš sam insistirao na tome da se aktivira voda što više Prolom, da se aktivira blato lekovito, jer mi imamo toliko potencijala našeg, jel tako, da mislim zašto bismo u jednoj banji prirodnoj, da možemo da idemo na neke elemente i koncepte koji su svuda u svetu i univerzalni su, ali zašto bih sad primenjivao alge i masažu
masažu, ne znam, talasoterapiju koja je vezana za more, kada imam tako divan potencijal u našim srpskim banjama koje su vezane za lekovito blato, za, ne znam, lekovitu vodu, za prirodu. I prosto mislim da bismo možda mogli, mada to jako radimo, da malo više izbacimo taj wellness koncept u prirodu i da što više radimo u stvari programe u samim šumama i u prirodi. To dosta se radi u okolini. Izuzetno. Pa ja znam da, recimo, doktorka Gorana Isilović je upravo završila šumsku medicinu i koja je, da, i ona je zaista onako, ajde što su prijatelja, izuzetno velike autoritete u svemu tome i ona se svim snagama trudi u stvari da pionirski nekako to donese i ubaci. Tako da ima dosta ljudi koji stvarno daju maksimalno sve od sebe i stručnjaka da nekako ova naša lepa Srbija, ovi naši dobri ljudi još više i još lepše dođu do izražaja za sve goste, kako naše, tako i gosti iz inostranstva koji ima sve više i više. Mislim da smo nekako i proteklih puta kada si gostovo pomenuli da danas wellness zapravo i ne košta toliko, odnosno masaže i druge vrste rada, jel, na našem telu, a i dalje ljudi imaju neku vrstu predrasuda da su cene jako visoke. Naravno, zavisi od centra do centra, negde je to i precenjeno, ali mogu se naći pristupačne cene i pristupačni centri. Pa mogu se naći, mogu se naći pristupačne zaista cene i centri. Evo, ja moram da iskoristim priliku, recimo, koliko mi sad radimo na tome, neću prirodno reći cenu, nema razloga, ali je ona zaista pristupačna. Kad se nađete sa ljudima koji imaju nekako istu misiju i koji to osjećaju kao što su, ajde da kažem, Kraljevi Čardace na Kopaoniku i Vesna i Milan Kostadinović, koji su vlasnici, recimo, hotela i koji kažu, ajde, pravimo 8 dana za ljude, idemo na priču da uče nešto novo, da se masiraju, da dožive wellness, da dožive prirodu Kopaonika, da imaju polupansion, tih vodiš, tih 8 dana, imamo osmišljeni program koji se zove Pozdrav životu energije, evo baš sutra počinje, traje 8 dana, onda je to, ajde da kažemo, opet na određeni način pionirski rad, da do što većeg broja ljudi, porodica, dođu do tehnike wellnessa, a upravo se radi na tome, u svetu postoji taj jako važan i bitan model da čovek kada dođe u wellness više nije samo pasivni korisnik, nego i da uči određene stvari koje može kasnije da primenjuje u svom svakodnevnom životu i da pomogne svojim najbližnjima. Da, tako da vi kad ste u određenom wellness centru, hotelu, u prirodi, naučite nešto pa primenite na svom detetu, na svim roditeljima, na svom partneru, partnerki, prijateljima, oplemenite život sa nečim i to nekako nosite. Ili ako ništa drugo, naučite kako da radite vežbe kad vas bole leđa ili kako, ne znam, da ležite kad imate problem sa glavoboljom ili kako da dišate ako imate, ne znam, PMS i tako dalje. Tako da se zaista mnogo radi onako lagano, nenametljivo i ja sam baš neizmjerno srećan zbog toga što ne kaskamo ni malo, verujte. A što se tiče kvaliteta naših usluga, onda mogu ovako zaista moralno i profesionalno da odgovorim da smo top. Dobri smo. Ali zaista... Dobri smo i časni. Možda nam malo uslovi nekako fali, nismo u mesinganim kvakama i nemamo lustere ove kristale i nemamo tako ambijent koji je luksuzan i ekskluzivan, ali naši ljudi nose ekskluzivitet, ali zaista i to toplinom duše za koju ću uvek da budem onako precizan da je ona najvažnija od svega kada je wellness u pitanju. Da zaokružimo našu današnju priču savetom, možda nekim ljudima koji sada slušaju tebe u ovom trenutku i vole bi da nauče masažu, da ti takođe i učiš ljude kako da masiraju kroz svoju školu, kroz svoje radionice, kako mogu da te pronađu, kako mogu da ti se obrate? Pa evo, ja sam već, boga mi, 28 godina celih u samom srcu Beograda. To je Nemanjina 28, Đuro Salajih, Akademija 28, Centar za obrazovanje i sad je tu i moja wellness akademija, Peđa Filipović, naravno, i to je ta jedna divna simbioza posle 28-godišnjeg rada. Seminari, radionice, škola masaže, profesional. Od septembra kreće nova grupa, naravno, i ona ide onako tokom cele godine, kako kod nas, tako i u regionu. I čarolije je to. Ja se nadam da ćemo za 2 godine da napravimo jedan onako lep happening i da obeležimo 3 decenije rada i tih nekih pionirskih pokreta od 89. kada sam... Koji odavno više nisu pionirski. Pa više nisu, da. Ali uvijek ima nešto novo da pioniri krenu. Uvijek, naravno. Evo, ako ništa drugo, Healing Dance je opet pionirski nekako poduhvat i kod nas. Ali dobro, to ima sve svojih čari. Hvala puno, Peđa, puno uspeha u daljem radu, u lečenju ljudi na ovaj način, jer to i jeste na neki način lečenje i nekako se sve više ljudi okreću ka ovakvom načinu boljitka života. Jeste, na svu sreću. Hvala tebi. Hvala.